Šta je sledeći? Ništa, imamo sledeću igru, ali samo što Sanju sam teo da pitam. Što je neka, Sanja, šta ti, na primjer, je li ostalo nešto što nisi uspela da uradiš? Je li ostalo neki intervju koji ti je ono kao... Šta sam želela, ali nisam uspela? Ne. Zato što ja želju u tom smeru ni nemam. Paju, ajmo. Da, malo se ovo... Da. Ne, vi ste dogovoreni. Pa ne, u smislu, a izvinite, momci, vi ste već pozvani. A kad sam vas pozvala, to je kao da smo već odradili intervju, da. Ne, kad ste prihvatili, hvala vam. To moj drugi ima teoriju, zaboravio se. Da, nema veze, ali vi ste prihvatili tako da samo je stvar dogovora. Iskreno da ti kažem ne. Zato što manje više sve koje sam pozivala, ako nisu želeli u tom trenutku kada sam ih pozivala, uvek je nalazio trenutak kada je njima trebalo to gostovanje. Tako da manje više sam sve ugostila i sa svima sam imala priliku da radim intervjue. A mogu ja sada pod pitanje? Može. Koje ti je omiljeno gostovanje koje si imala? Nemam ja vezano za gostovanje, imam za emisije koje radim. Dakle, omiljene emisije. Uvek su mi najomiljenije one emisije u kojima se ja najbolje provodim. Pa znači, Milan Kalinić, Vesna Dedić. Ognjen Amidžić. Ne. Uglavnom su to... Ljude koje znaš privatno. Ne. Baš to uopšte nema veze s tim. Najteže radim sa ljudima koje poznajem privatno. Da. Zato što mi je nekad jezik brži od pameti pa kažem i stvari koje ne bi smela, nećeš verovati. Uvek mi je lakše da radim sa nekim koga ne poznajem, onda tu ne moraš da imaš tek takvu kočnicu. Ali uvek su to emisije koje imaju dobru atmosferu. Recimo sad, u prošloj sezoni, evo to pamtim, je bila fantastična emisija u kojoj su gostovali Andrija Milošević, Sergej Ćetković, Aco Pejović, Mirka Vasiljević i Edita. Brate, gde god Andrija gostuje, to bude zabavno. Pa dobro, ali ovde je bio ceo paket i svi su bili maestralni. I stvarno je to bila jedna od najduhovitijih i gde je bio Palma za Novu godinu sa Cecom i Majom Berović i ta emisija bila fenomenalna. Tako da, ja sam toliko sezona uradila, sada je 19. sezona. Ti znaš koliko je to emisija? To je realno! 19 sezona, imaš tipa 40 emisija u sezoni u proseku. 19 puta 40, 760. Strašno. Puta 5 do 6 gostiju. Pa ti izračunaj da si ti između 4 i 5 hiljada ljudi ugostila, to je neke ponovila. Ponavljali su, mnogo se njih ponavljali. To je jezi broj. E, samo sad, kad bi sa cele svetske scene ti imala mogućnost da kažeš, volela bih da uradim, sad ti neko ponudi, uzmi bilo koga s cele planete da uradiš intervju. Jel bi imala neki prvi pik da kažeš, htjela bi se Tomasovo. Bukvalo, sad kažem, izaberi bilo koga. Pa meni bi, recimo, Melania Trump baš bila intrigantna. Ona? Da, ona mi je super. I uvek su neki dobri frajeri inspirativni. Sad nemam trenutno nekog dobrog frajera sa svetske scene, baš si me zatekao. Pa dobro, sad su se naši mali stajni. Meni su uvek frajeri iz domaće scene mnogo bolje. Pa moramo su dostupni. Da. Ima ovaj jedan španski političar, on mi je baš fenomenalan, ali mi je Ivica Dačić kad je bio u emisiji rekao nemoj sad na njega, on je u propadanju. Onda bolje nemoj, tako je. Ali mislim da se sad ponovo vratio na scenu. Za svaki slučaj. Mislim da je on sad neki kao zamjenik premijera ili tako nešto, mnogo zgodan čovjek. Eto, ako gledaš ovu emisiju, per favore, javi se, ne znam, španski, slab sam sa španskom. Možda nije ni per favore, to sam lupio. Okej. Dobro, kako si zadovoljan albumom? Evo, rekli smo šta Relja radi. Vidjeli smo i očekujemo još preostale pesme. Gazda Paja, Gruva. Evo, čuli smo Eksploziv i pre toga je Princ Belvedere. Pa da, i najavio sam novu. I najavio sam novu. Mamasita. Viš. Tako je, Mamasita. Znaš kako će to bude, dobro? Okej. Ali ćeš nešto da čuvamo sada. Ide ovako. Mamasita. Odlično. Odlično. Ti to najavi. Znači, bilo je ludilo. Veći hit nisam čuo. Ovo veća. Ovo ludilo će biti. Mogu da kupimo pretprada. Ako možemo je ponovo. Da, ali solo pesma ili... Pa je na svojo si nas gotovo. Solo je pesma i ima neki latino vibe. Evo, imam tu pesmu iz Inata i to je kao neka ozbiljnija. Uvek su ti bolje solo pesme nego s drugima. Mislim, solo ti baš kidaju. Ne kažem da su ove s drugima, ali su mi solo bolje. Ja Gazda Paja, mogu ja tebi nešto da priznam? Ja nikad nisam čula nijednu tvoju pesmu, ali obzirom sada šta sam ovde večeras čula, sve ću osjećati. Ne, zadnjih godinu po dana... I tvoji dueti su super i u solo. Ali stvarno si fenomen. Iako ti hejtoš moje duete, ja ću ti kažem respekt. Ne hejtujem, nego kad je solo, kad dođe iz tebe, a kao... Gazda Pajastičnost, da. Pa da, autentično je, nekako mu je... Gradska je muzika, beogradska. Ja je tako doživljam, a nekako tako doživljam i svoju muziku beogradsku i to je... Pa da, jest. Pa znaš kako, tu sam odrastao i tako neki taj vibe sam dobio. Pa da. A ta nova pesma je u suštini kao iz Inata, onako još mirnija, nema taj neki visoki latino vokal, nego ima neki J Balvin vokal. I šta ti kažem, kao... Uradio sam ozbiljnu pesmu, brate. Kako će to izaći? Ozbiljna pesma, hvala vam.
I izaći će, ja mislim, već sledeće nedelje. Jer mi ove snimamo spot i znaš šta, ono, skonto sam kao, ajde kao da vidim kako ću da izgledam u tom svetlu i kako će to da izgleda kad ja budem uradio ozbiljnu pesmu s nekim ozbiljnim tekstom, ono, da vidim kako će to da... I stvarno ispalo i sviđa mi se i nekako kao, je, umem i ovo kao, ajde, brate, kad bude da to čujemo. Za sam kraj sad delimo poklon, završamo emisiju Teodora, ti si puno pesama izdala. Pitao si me, odgovorila sam. Pa da, ja sam teo, si zadovoljna kako ono sve prošlo ili sad opet nešto novo nam spremaš? Prezadovoljna sam, uživam u tome, letnja turneja me čeka koja je zaista prepuna i ja da čekam da odem na odmor, ali naravno treba pre toga da radim. Snimili smo pesmu i spot pre par dana i to će izaći, vidjet ćemo kada, ali smo onako to snimili da imamo jer smo... Dopala nam se pesma i rekli smo što da. Ko ti radi pesmu? Marko Marena i Vuksan, čuo si. Čuo si i Relja je rekao da je dobro pesma, barem su mi tako rekli. Tako je. Dobro. Hvala što ste bili moji gosti. Ali to je, ja imam posebnu emociju prema njenom producentu, Marku Morenu. To je jedan veliki car, mega car. Da, Marko Reno. Marko Reno. Vajkiki, za svakog od vas deo garderobe, baš za njega. Vajkiki, Vajkiki. Da. Vajkiki. Super, sam analizu, da vidi posle. I naravno, gazda Paja. Belvi Travel, ljudi, slobodno. Belvi Travel, dakle, leto je u jeku, vidite šta se nudi, kakve su opcije, kakve su pogodnosti, sjajna stvar. Za svakog od vas, Afrička šljiva. Za svakog od vas, Afrička šljiva. Pa dobro, u kapima, molim vas, za jaču polovinu ili za... Slabiju polovinu ili za sebe. Šta je ovo, ognjene? Prelepo. To je... A, ovo je kad idem na masažu. Nemam pojma šta je. A, verovatno. Šta si imao, to je nešto moćno. Možete kad si istušir. Nije, to je neka haljenica. Čekaj, kako mi ovo dobro stoji, vidim. Ali mislim da je to... A šta piše tu? Fenomenalno. Piše... Dobio si za malog i veliko. Bravo. Piše Best Dad Ever. Bravo, bravo. To je za Reu, da. Hvala, drugari, baš je lepo. E, svako od vas, naravno, Synergy... Evo, ja sam dobio plažno. Sa produženim dejstvom, vitamin C... O, stvar koja vam je potrebna za ovaj period, naročito. Vidjet ćemo. Refix, sve smo mi ispili, sve flašice, hit stvar za kada dehidrirate za jako tople dane posle treninga i ostalo, morska voda, elektroliti, stevija, limunov sok, sve prirodno, organski, potpuno ludilo. Nisam probala, imam da mi daš. Ja sam popio četiri. I naravno, gorivo ove emisije. Evo. Naravno, Tribunova rakija, već prepoznati brend ne samo u Srbiji, nego na Balkanu, pa bukvalno i širom sveta. Tako da svako od vas će dobiti po jednu flašu sa ovom jabukom ili kruškom. Ne, kruška je ovo. Izvoli. Teodora, znamo da voliš da popiješ. Kako ne? Odlična je rakija. Evo, Refix ovdje ima flašice za tebe. Da bude, ne bude da... E, ljudi, rekao sam Hollywoodland. Ići ćemo, verovatno, idite, ako ste u prilici, vidite te nove tobogane i ludilo koje imaju u svojim akvaparkovima i svi ćete dobiti po... To je tamo po mene, super. Po jekoder, to je. Po jekoder, normalno. Malo vidi, 25 grama. Taman za torbu za plažu. Da, to, a traje koliko hoćeš. To je, šta si rekao? Pa to kad izgoriš na moru. Da, ako ono, ojedi, ispucala usta. Ojedi, ispucala usta. Da, da, sve, verujte, to važe. Pa znate zašto se sve koristi. Ja mislim da je to... A, oštećenu kožu regeneriš. Normalno. Hvala mnogo što ste bili moji gosti. Hvala vam. Vidimo se vrlo brzo. Hvala. Festival Ulaz, nove pesme, nova sezona. Sanja Marinković, još malo traje ova, pa ulazimo u... Traje jula su premijere. I moram samo da kažem, 6. jula su premijerno... Ljubavni parovi i zadruge kod mene. Između ostalog, prva velika ispovest Suzane Perović posle ovoga što se dogodilo sa Mikijem. Eto, pogledajte magazinu Subotu obavezno. Mi se vidimo 9. jula i to je to. Laku noć, prijatno, vidimo se, doviđenja. Bez plaća od drugih emisija jača, znaš da Ogi je paca i tačka. To je show, show.